Prvo ono što moram da kažem, da je Pirot jedini grad koji tragičnu sudbinu svojih Jevreja pamti svih ovih 76 godina. Od Beograda pa naniže, Pirot je prvi grad. Kad pričamo o stradanju, pričamo o nečemu i sećanju na te ljude, o nečemu što se zove kultura sećanja, tako da ako ne budemo pričali, nećemo se sećati, ako budemo pričali, sećat ćemo se. Su životi ljudi, kompletne familije, kompletna stabla isečena. Ako odvedete čitav jedan narod, pričamo sad o komšijama Piroćancima, posle rata nije ostao nikom. Nestalo je suživota, nestalo je dobrih komšija, nestalo je svega.